da bi se skinula rešenja i stavila van snage za zaražena lovišta kod divljih svinja, odavših kuki svinja, neophodan je širi monitoring i da se bolest ne pojavljuje znači, u okolnim lovištima. Naprimjer, konkretno okrug, Pirotski okrug i sva lovišta već skoro godinu dana nemaju slučajeve niti kod ostrijanja divljih svinja, niti kod nađenih leševa divljih svinja. Međutim, u okolnim lovištima, konkretno sada u Pčinjskom okrugu, u Vlačinu Hanu, što malo pre upravo i rekao, imamo znači, slučaj kod divljih svinja pozitivan na pšu kugu svinja. Imali smo jedan pred novu godinu, pa smo imali u januru jedan slučaj, sada evo, danas imamo, znači rekao sam malo pre, ponovo sumnju. Dakle, imamo virus u cirkulaciji u okruženju, što znači da dokle god se i okolna lovišta ne očiste, jer krda divljih svinja se kreću, idu, oni imaju određene pravce kretanja. Znači, vi možda imate dugo vremena čisto lovište, da nemate virusa u njemu, međutim, divljih svinja se kreću i mogu iz jednog lovišta prenesu u drugi. Te kada u širem aspektu geografski gledano imamo čista područja i okolna lovišta budu takođe bez posebnog slučaja, u tom slučaju možemo ukinuti rešenja i za lovišta kod divljih svinja.